Dobroveče, počinju vesti. Prema informacijama koje su izneli CSID i Ipsos do 17 časova na teritoriji Republike Srbije, glasilo je 45,1 od 100 upisanih birača. Trenutno se i na teritoriji opštine Stara Pazova odvija glasanje na 53 birališta na kojima pravo glasa ima 55.200 građana. A prema najnovijim informacijama do 17 časova izašlo je ukupno 49,85% birača. Jedna od bitnih važnih informacija jeste da ukoliko niste dobili poziv, možete bez istog glasati uz ličnu kartu ili važeći dokument. Prema saznanjima koje radio televizija Stara Pazova dobila iz opštinske izborne komisije, glasanje bez problema protiče i nisu uočene nikakve nepravilnosti. U prepodnevnim satima svoju građansku dužnost obavio je i predsednik opštine Stara Pazova, a naša ekipa bila je na licu mesta. U osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu svoje biračko pravo iskoristio je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. da vidim da je dobra izlaznost u odnosu na da neke prethodne izbore, pogotovo na referendum, izlaznost je mnogo bolja i radojem se da, eto, da što više građana pokaže svoj stav, svoje mišljenje i naravno koga građani izaberu, odluka građana je najbitnija. Ekipe radi televizije Stara Pazova konstantno su na terenu, a u narednim minutima donosimo vam izveštaj iz Nove Pazove. Izborna jedinica 13 Nova Pazova, imamo 1177 birača, do, do 16 časova je izašlo 47% ili 551 glasač. Od toga nije moglo da izađe 21 glasač, ekipa je bila na terenu, glasalo je 20 glasača, jedan glasač je u bolnici, tako da nije mogao da da svoj glas, nikakvih nepravilnosti nije bilo i za sad nisu uočeni, nisu nam se najavili bilo kakvi posmatrači. Do 17 časova na teritoriji opštine Stara Pazova izašlo je više građana nego u odnosu na izbore održane 2020. godine, kada je izlaznost do 17 časova bila 40 odsto, dok je danas do 17 časova izašlo gotovo 10% više birača. U nastavku poslušajmo i očekivanja građana koje smo zatekli na biralištima u Novoj Pazovi i Novim Banovcima. Šta očekujete od ovih izbora? Ha, bolje dan. Poslali smo naravno. Od ovih izbora očekujem bolje nego što je bilo do sad. Inače, nikad nisam izlazio na izbora, očekujem da Srbija da uvek treba bude bolja. Eto, toliko, ništa više. Naše građansko pravo je da izađemo, da glasamo i očekujemo da nastavimo, da prosperiramo kao država i kao narod i da bude sve dobro i da bude mir u državi. Tome se nadamo, da naše djeci sutra bude bolje. Ne očekujem ništa od izbora, ali sam došao da glasam da ispoštujem sebe. Imam dosta godina, penzioner sam jedva sam čekala da mogu da glasam slobodno i zato obaveza mi je da glasam. Šta očekujete? Pa očekujem sigurnost, neku, mir. Najbolje da povedi. Bitno je glasiti, jer to je vaša građanska dužnost i da uredite ono što je do vas, iziđete da glasate, a rezultati će već sami biti kakvi budu. Ja se nadam da će biti sve dobro. Izlazim na izbore da izvršim građansku dužnost i mora biti dobro i bit će dobro. Oblačno, mestimično sa kišoma u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Vojvodini su moguće snežne padavine. Temperatura od 6 do 11 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova.